Alejandro! Naredit će Mektević! Zovi me Soap. Poručiće! Laswell kaže da te zovu Ghost. Zapravo mislim da preferira da... U redu je. Dobrodošli u grad duša. Nikad nisam bio u Meksiku. Nije ovo Mehiko. Ovo je Las Almas. Shepardovi izvođači radova ulaze kao pojačanje, donose artiljeriju. Treba će i mesta. Moja baza je vaša baza. Odlično. Sad gde je Hasan? Kartelova bezmena kuća, 10 km odavde. Upadaj. Vamo, mover se! Ovo je moj drugi komandir, zastavnik Rodolfo Para. De tengo miedo los fantasmas. Znaš španski? Jok. Znaćeš. Veliko bi 4 naoružanih pozadnje. Ej, tranquilo. Lakše. Normalno je ovdje. Oružje policama je jurisdikcija policije. Gde je policija? Pa Las Almas ima jako ozbiljan problem. Ima jako malo od njih koji prate zakon, a većina njih koji nisu korumpirani nestanu. Šta je sa vojskom? Pa, pošto smo dobro trenirani, vojnike zapošljavaju narkosi. Zašto vi niste? Odrasli smo ovdje. Zovu nas Los Vaqueros, kauboji. Volimo ovo mesto. I umrećemo boreći se za njega. Deca, puške i baloni. To je novost. Narkosi koriste darežljivo da pridobiju narod. Čak i decu. Pogotovo decu. Što je s tim čaršafima? Narkomantas. Kartelaške krpe. To su poruke od El Sin Nombre. Upozorenja, znaci teritorije. Ulice su nam prikrivene smrću. Ko je Sin Nombre? El Sin Nombre. Bezimeni. Vođa Las Almas kartela. Gdje možemo da ga nađemo? Ne možete. Niko ne zna ko je on. Ali on je svuda. I ovo je izazov. Los Vaqueros vole izazove. Sa tvojom maskom lepo ćeš se uhlapiti, Ghost. Oj, kalma da. Kontrola, to je vojska. Skreni desno, idemo okolo. Zašto? Neke trupe su na strani El Sin Nombrea. Kao što vam rekoh, svuda je. Kartel krije Hasana u selu preko reke. Nadajmo se da je još tamo.